gledala je malo čudno u kaputu žutom krvenom bez veze. Pričala je uvijek mnogo, filmovi, knjige, moda i sve bez veze. I ko zna zašto se sjeća nje. Govorio sam da je glupa, da se oblači smiješno, ona rekla pa šta. Lagala je ženski loše, gledala se u Boga, plakala ponekad i ništa. I ko zna zašto se sjeća nje. I ko zna zašto se sjeća nje. Ponekad je sretnem, čini mi se da je sama, ne znam zašto. Imao sam pustje, druge ljepše žene od nje, al sve mi se čini da voli nje. I ko zna zašto se sjeća nje. I ko zna zašto se sjeća nje. Bravo, Miki! Bravo, Miki! Dobro došao u emisiju Dono Show po, ja ne znam, koji put? Samo po drugi put. Po drugi put, ali tako? Redovno gledam, tako da već osjećam kao kod kuće. Dobro, moram da te pitam, Miki, kako bi ti sada, da si voditelj, najavio moju emisiju? Pazi, nekad sam bio voditelj. Pa ajde, ajde vidi, ajde sada da te čujem. Dame i gospodo, dobro došli u najveći, najglamorozniji, najsjajniji show u Srbiji, ali šire. Preko Balkana, Evrope do Sjedinjenih Američkih Država. Jedna jedinstvena, neponovljiva. Dona, veliki aplauz, molim vas. Nije loše, ja? Odlično. Pa čekaj, ne znam ja da si ti to radio kao vojitelj. Čekaj, ajde, sad to neke tajne. To su moje male tajne, da. Male tajne velikih kumara. Iz mladosti. Stevo Karapanđa. E, pa daj, to isto iz mladosti moje. Ne znam da li se ti sećaš te emisije. Ne znam. Pa kad smo bili mladi, to je nekad išlo na televiziji, pa sad. Da, emisije se sećam te, pa nego se sećam tebe kao voditelja. Onda nisam bio dovoljno dobar. Šta si ti tražio pored Steve? Bolji sam pevač nego voditelj. Miki, ti imaš nešto za večeras jako interesantno da najaviš. Tako je. Da im otkrijemo sada tajnicu. Jedan slatki spotić, a? Pa ne, ovo sad ćemo da kažemo da imamo novi šešir. Prvi put, šešir. Sa šeširom na televiziji. To ti sad za moj crveni tepih, jel tako? Evo, rekla si glamorozno, ja sam se obukao ovaj, kao da sam iz kontejnera izašao. Šta kaže publika? Šta kaže Šalim, stoj novi ovaj stil oblačenja, dajemo puno para, izgledamo kao da smo ovaj, sa ulice i direktno. Ali evo, šešir je tamo neka mala doza glamura, ako dozvoljavaš. Odlično, tako da premijera kod tebe, naravno i premijera ovaj, našeg novog spota za baladu.